I gdje ste ljudi, dobrodošli svi na Aldin kanal. Danas snimam jako zanimljiv video. Da ljudi, evo krenuo sam ja bukvalno da snimim video. Tamo je određe kucaj i oderne pa da imamo gdje mi je mačka. Da imamo ljudi gdje mi je mačka pošto. Tamo je jedna kuća i određi. Evo cuki. Evo cuki. Mac! Mac! Maci! Mac! Mac! Brzo stavite svi like na kanal. Ljudi. Začkaj. Ljudi, snimamo jako zanimljiv video. Zanimljivo, če sam pošao. Van ide u stvari. Sam da vam ljudi kažem, bacite like i share na video. Nema gdje su ovdje budali. Fukare. Ajmo gdje su. Ne, ni po... Meni nije ni pobjegla matka. Treba. Idemo kod Ređe i kod Suljnog. Idemo kod Ređe. Idemo Ređe i kod Erne. Možda je u Sulji sad u stvari došao tamo kod njih. Ne, pojma. Ljudi, bacite taj like, share, subscribe na video. Da molim vas, mislite koliko trebamo, pa morate lajkovat. Evo i Neri. A Neri, otko ti? Evo da se jedan snimat. Okej. Okej, haj sa mnom, evo ja pošao, ja upalio i ja kameru. Pozdrav ljudi. Snimamo jako danas. Vidimo šta ćemo snimat. Pa ja, vidjet ćemo šta ćemo snimat dok dođemo tamo kod Ređe i kod Erne. Jesi vi sjećate ovoga mjesta ovdje? Mi smo tu jučer snimili kad smo ganjali, kako se zove, mačku. Mačku, evo, Terna se igra sa mačkom, Erna. Vidim, Erna se igra tamo sa mačkom. Sad će se ona igrati tamo sa mačkom, nije. Gladni, ljudi moji. Pitarni. A gdje ste, golubčići? Šta ima, šta se radi? Gdje se Erna je... Evo snimat. Ajde čekaj, da pozvanem Ređi.
Hajde reći, zađi. Hajde snimamo Bog, sorry. Snimit ćemo neki video, ne znam nijako koji ćemo video snimit. Ovo je inače od Ređe kuća. Znači, snimit ćemo jako brutalan video. Svi se brzo pretplatili na ovaj Aldin kanal. Znači, svi se pretplatite, zašto se mi se toliko trudimo. A vi nećete dolekati video. Evo, neću više ni snimat. Imate 5 sekundi dolekati video. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ako se lajkovu i komentariši nešto i pozdrav će biti u sljedećem videu. A Bog te stvorio, šta ćemo snimat? A može to ovako, ba. Ko je ono tamo? Ne, možete vi moći vidjeti na kameri. A ko je ono? O, nemam pojma, nije bitno. Aj mi ljudi, ja snimamo, bitno je. I sad idemo kod Neri. Kod Neri da snimamo. Onda nemam pojma šta ćemo snimat. To je najbitnije. Čekaj, daj mi ovamo, presno ima njiva, au. Nema vezi. Jako sam bitno da snima, ma jel da Nera? Jer Ređa i Erna i Husa, tako Nera? A ja? Erna i Ređa su stvarno u vezi. Neki viću da li su Erna i Ređa u vezi. Jesu, u stvarnom životu su u vezi. Da, ljudi. Stvarno, u pravom životu su u vezi, ljudi. Evo, stigao sam ja kuću svoju, evo vidite moju kuću. Vi ostavite taj like na video, molim vas. Sučkajte mi. Hejter neki odrušen. Nije tu neki klaun vica, tako nešto. Eno ga tamo. Bjež vam. Šuti, Arna. Šuti. Što se i reći. Da nas sebi napadne. Ljudi, kamera će biti postavljena ovdje. Snimat će ljudi svakako sve što mi radimo, sakijamo se. Mislim da je to jako loša ideja što mi radimo, ali idemo. Ljudi, ja se ovdje sakrite. Šute. Ljudi, evo ga.
Evo mene ljudi. Prošao je tamo gore. Mi bježimo ovom. Ne znam gdje se Erna i Ređo i Negra i Huse sakrili. Ja vam bežim sam. Ja vam ljudi bežim sam. Klasično. Ubao. Evo Erne močki. Gdje si ti? Ha? Vidi. Vidi Erne močki. To već, ova česta mačka dođe gdje ko mene i pravi se nešto što ko budala se pravi ova mačka. A ljudi, a vi ostavite taj like i subscribe da ne budete kukavice. Čekaj ljudi moji. Dolazi nam neko. Čekaj. Šuti. Ajaj, sam tamo čuo. Ili tamo se nešto deralo. Tamo. Ljudi. Ja vam bežim ljudi. A vi brzo ukinite taj like. Ljudi. Šta je? Ma hoće da je mazim ko uvijek. Hoće da je mazim ko uvijek. Vi kako je Erna sad kamaca. Šuti. Dobro, nema ga. Znači, nema ga. Ljudi, ja ću uzeti oružje da se branim. Ako šta krenem po zlu, brate moj, pošto je ovo stvarno ne bude više ovo Boga mi. Ja stvarno više ne mogu. Kameran, možeš mi čuvat kameru? Ja se ljudi, evo vam sajt, kad dođe gdje internet odaje vam iza i pukne ga. Vi ćete to vidjeti sve. Znači ljudi, dobro pratite pozornost. Uzimaj kameru. Deknuo sam ga. Neću. Neira. Huse. Sorin. Ništa vam ko nije. Ne, evo, pogledaj ga. Amo šta nemu? Ja imam više ni, ja sam te čuo da bi kažu da je. Čekaj, moram ja sa nešto, kamermana nešto moram ja. Dečki, srcata, i
to je to. Ako vam se sviđa ovaj video, stavite like, share, subscribe na video. Sada tu se Mera i Rasal. Šta ćemo im reći za kraj? Ćao!